Prije nego što sam otišla na Maltu, svi su mi govorili nemoj da ideš na Maltu u julu, toliko je vruće da nećeš moći da izdržiš i ja sam bila u fazonu kako može biti toliko vruće i gledala sam temperature i temperature su bile kao kod nas. A isto tako djevojka koja mi je izdavala stan mi je rekla kao ostavit ću te fen za kosu da imaš i ja sam bukvalno bila u fazonu šta će mi fen za kosu, kao idem na more, nikad na moru ne koristim fen za kosu jer mi se kosa osuši za 10 minuta. Međutim, ja kad sam došla tamo, ljudi, to je totalno drugačija temperatura, odnosno vazduh, jer jako im je velika vlažnost vazduha, tako da je skroz drugačiji osjećaj. Dosta je topliji nego kod nas, recimo njihovih 30 i naših 30 apsolutno nije isto. Također sam prvi put doživjela da mi se na plaži ne može osušiti kosa. Mislim, može, ali treba jako puno vremena, tako da sam na kraju zapravo i koristila taj fen. Isto tako naš veš se jako dugo sušio, jer recimo dešavalo nam se da ostavimo preko noći veš, koji je čak bio suv preko dana, ali mi onako ne skinemo na vrijeme i sljedeće jutro veš bude mokar, jer je tolika vlažnost u vazduhu da ono što je suvo postane mokro. Ali naravno ne treba to da vas spriječi jer Malta je predivna i meni lično vrućina ne smeta.